Posao veterinara kliničara je više nego human. Ove dve kravice bi završile na klanju da nismo radili hitnu hirušku intervenciju. Ali nekada je sujeta iznad života i želje da se spase život pacijenta. Neke kolege nisu spremne da budu deo tima, pa ovakve pacijente upute na klanje bez da su pozvali kolegu koji može da pomogne.